pamet da piše bilo šta što ima veze sa fizičkim izgledom. To je površno i snishodno. Ma nemo! A ti bi nekog kao? Ja bi, ne bi. Pa šta je ono tamo? Ne bi bilo što šep je primočno čeno, ali... Šta? Da. A pogledaj, imam ja prava da tražim privlačnu ženu. Ne, čekaj. Ti ne misliš da si privlačan? Ne mislim. Ti zaista ne misliš da si privlačan? Da, zaista ne mislim da si da sam privlačan. Marina, evo video sam vas ovde, ste došli sa drugaricom večeras. Prisustvovali ste premijeri. Kako vam se čini predstava, ko vam je bio najupečatljiviji onako neki prvi utisci? Sve tri uloge, svi su bili sjajni, tako da ja ne mogu nikog da odvojim tu posebno. Dopadlo mi se što je ova vrsta komedije koja nije onako jeftina, da ja kažem, komedija. Malo je više slojna. Mi gledamo inače kad kažemo komedija, tako da mi se jako dopali, mislim da će biti gledano, da će imati publiku. Vaše mišljenje o ovoj inicijativi Gradske opštine Palilula da sve predstave i svi koncerti na opštini budu potpuno besplatni za sve njene građane? Fantastično, samim tim što su sale pune svako veče, ali bukvalno pune, to već pokazuje da je to bila ideja fantastična. I nadam se će da nastave sa tim i bit će puno još ja narednih sigurno par godinu dana. Desetka, fenomenalna je bila predstava, znači sva troje su fenomenalno odglumili, znači bez reči se. Isto deseta, veoma je bilo zanimljivo, ni u jednom momentu nije bilo dosadno, obično ima nekih komada koji su sačinjeni tako da samo na momente bude zanimljivo, a da neka, da ostatak bude, ne znam, neka dosadna radnja, veoma je bilo humoristično. Neko vaše mišljenje o ovoj inicijativi Gradske opštine Palilula da sve predstave na našoj opštini budu potpuno besplatne za sve građane? Da. Definitivno, se slažemo sa tim. Okice! Izvini, molim te što kasnim, baš mi je krivo. Zaboravila sam ključeve na stolčiću sinoć. Kakav dan. Znaš kakav užasan dan. Da li veruješ da onaj idiot od Davida Flajda pokušao da mu krade na ovu reza kozmetike? Zato je gospodin Jacobs hitno doletio iz Londona i sazvao večerašnji sastanak. Zato što je napravo da prepusti nalog Davidu. E, a onda sam ja provela celu večer misleći se gospodinu Jacobs. I upalila je. Dao mi je do ponedjeljka da izložim novi nacrt reklamne kampanje. Možeš molim te da zamisliš